Dobar dan. Dobar dan, Čedo. Jel ovo radio? Ja šta, nije mesara sigurno. Pa šta, ja vidim Burek piše. A radio Burek, novo ime, nove frekvencije, novi trendovi. Ovo, možete samo da utišete muziku? E, hvala. Vidiš kako radi. Ja sam Božidar iz grupe, jebemo matere. Iz grupe Taste Rap i donao sam tu neke diskove za vašeg urednika muzičkog. Pa, dečko, ti se neš mnogo zbunjivaš ovde. Pa, ti nisi na kakim ovim lepkovima, ili to? Ne, imam tremu samo. A onda može. Mogu da ostavim paket taj za njega tu kod predajnika? Ovde kod mene pored? Da. A može, ali ako ćemo brzo doći po to. Pa valjda će brzo, ja sam javio. Nego, ajde sa mnom malo napolje, da popričamo. Da popričamo po jednu? Da. Ajde, dobro će.